Želimo ti dobrodošlicu u niz video lekcija koje će ti pomoći da ovladaš veštinama programiranja. Opšte je uverenje da je veoma važno da sva deca nauče da pišu, iako veoma mali broj njih kada odrastu postanu novinari ili profesionalni pisci. Postavlja se pitanje zašto bi onda svako trebalo da nauči da piše. Naravno da je ovakvo pitanje besmisleno. Ljudi koriste pisanje u svim segmentima života. Čin pisanja nas podstiče na nove načine razmišljanja. Dok pišemo, učimo da organizujemo, analiziramo i razmatramo sopstvene ideje. Potpuno je jasno da postoje više nego dobri razlozi da svako od nas nauči da piše. U svetu u kome živimo, programiranje treba posmatrati kao produžetak pisanja. Sposobnost da programiramo, odnosno da naredimo mašini da radi upravo ono što mi želimo, omogućava nam da pišemo sasvim nove vrste teksta, interaktivne priče, igre, animacije i simulacije. I kao i kod tradicionalnog pisanja, postoje više nego dobri razlozi da svako nauči da programira. Predstavljamo ti Kseniju, Dimitrija i njihovog psa Boleta. Sestra i brat mnogo vole Bolenceta, ali isto onoliko koliko ga vole, toliko ne vole da ga šetaju. Posebno Ksenija. Ona uvek traži način da se izvuče iz te obaveze. Trenutno tera Dimitrija da, kako ona kaže, igraju igru na sreću. 17 kockica i povodac stavila je u posudu i sada ona i Mita naizmenično uzimaju kockice i to 1, 2 ili 3. Onaj kome ostane povodac šeta Boleta. Vrlo je uočljivo, pa čak i neverovatno, da Ksenija ima toliko sreće. Ona uvek pobeđuje. Ovo nema nikakve veze sa srećom. Ovo je čist algoritam. Gledaj, fora je da ja uvek uzmem prvu kockicu. Sada on sme da uzme 1, 2 ili 3 kockice. Recimo da on uzme 2. Moj sledeći potez je da uzmem onoliko kockica koliko je ostalo do 4. U ovom slučaju 2. Ako on u sledećem krugu uzme 1, ja ću uzeti 3 kockice. Ako on uzme 3, ja ću uzeti 1 i na kraju, ako on uzme 2, ja uzimam 2. I njemu uvek ostaje povodac. On gubi. Dok Bolence budno prati razvoj novih događaja, mi ćemo sa tobom porazgovarati o onoj čudnoj reči koju je Ksenija spomenula. Dakle, algoritam. Algoritam je niz koraka kojih se moramo pridržavati kako bismo došli do rešenja nekog zadatka. Zadatak može biti bilo šta, a naš posao jeste da dobro shvatimo njegovu prirodu i precizno odredimo korake za njegovo rešavanje. Postoje 3 različita tipa algoritma. Na primjer, linijski algoritam koji se izvršava korak po korak, to jest pratimo korake od prvog do posljednjeg da bismo došli do rešenja i svaki od koraka se izvršava tačno jedanput. Najbolji primer za to bi bilo crtanje kvadrata. Sećaš se kako ste to radili kod učiteljice? Dakle, spustimo olovku na papir, nacrtamo prvu stranicu tako što povlačimo liniju udesno, zatim nacrtamo drugu stranicu tako što povlačimo liniju nadole iste dužine pod uglom od 90 stepeni, zatim crtamo treću stranicu tako što povlačimo liniju iste dužine ulevo pod uglom od 90 stepeni i na kraju nacrtamo četvrtu stranicu tako što povlačimo liniju iste dužine nagore pod uglom od 90 stepeni. Poslednji korak jeste da podignemo olovku. Drugi tip algoritama zove se ciklični, odnosno to su algoritmi u kojima primećujemo ponavljanja. Razmisli o tome da li se ovde u ovom algoritmu linijskom u kome crtamo kvadrat nešto ponavlja. Aha, crtanje linije iste dužine i skretanje za ugao od 90 stepeni jesu opšte mesto koje se ponavlja 4 puta u algoritmu. Ostaje nam poslednji tip algoritama, to su takozvani uslovni ili razgranati algoritmi. To su zapravo rešenja zadataka koja zavise od nekakvog pitanja, odnosno uslova. Na primjer, zamisli situaciju u kojoj odgovaraš na neka pitanja. Ako tačno odgovoriš na pitanje, dobit ćeš pohvalu, a ukoliko pogrešiš, dobit ćeš povratnu informaciju koja će te usmeriti da recimo pokušaš ponovo. Dakle, u zavisnosti od toga da li je tvoj odgovor tačan ili netačan, dobit ćeš povratnu informaciju. Za razliku od linijskog algoritma, u uslovnim algoritmima neke naredbe će se izvršiti, a neke neće i sve to u zavisnosti od ispunjenosti
uslova. O svemu ovome govorit ćemo detaljno u narednim videima. Naučit ćemo te da programiraš, da rešenja do kojih dođeš algoritamskim načinom razmišljanja pretočiš u računarski program, odnosno zapišeš ih u jednom vrlo simpatičnom programskom jeziku koji se zove Scratch. Ne treba da gubiš iz vida da dok programiraju, ljudi ne uče samo programiranje. Oni u stvari programiraju da bi učili. Pored usvajanja matematičkih i računarskih ideja, deca uče strategije za rešavanje problema, dizajniranje projekata, komuniciranje i produkciju ideja. Ove veštine su korisne ne samo za informatičare, već i za sve druge ljude bez obzira na godine, interesovanja ili zanimanje. Informatička znanja obezbedit će ti širinu, pripremit će te za različite profesije i sigurnu budućnost. Znaj da računar sam po sebi ne rađa kreativnost, ali pomaže da se ona čuje daleko i odjekne gromoglasno. Iskoristi tehnologiju da na pametan i odgovoran način podeliš svoja saznanja i prikažeš svoj talenat. Nije fora da se samo igraš.